Ja nisam imao neki izbor, neka radnička porodica, tužna priča, pa je tih, nažalost, 10.000 maraka u tom momentu nešto kao menjalo, što sad nikako ne bi svom detetu dozvolio da to bude nešto kao prekretnica. Zaista mislim da koliko dobri stvari profesionalni sport donese, toliko i loših za neke košarkaša i sportiste koje možda nisu za vrhunski nivo, uvek bi preporučio da odu na koleđ, jer samim tim podržavaju svoju profesionalnu karijeru, vraćaju se s nekom diplomom, nekim znanjem. Vrlo dobro znamo kako je kod njih to uklopljeno jedno s drugim, jednostavno ne možeš da igraš ako ne studiraš. I nekako moj celokupan utisak da tamo stvarno ne možeš da se snađe, samo neko neće. To je možda jedna od grešaka. U tom momentu nisam znao sam da prepoznam prelom, ja sam zaista hteo, čak sam položio neke ove testove šta se već tamo tražilo, ali to vreme, mislim sad je, ne možeš da budeš profesionalni igrač i da posle toga ideš i nekako, eto, ne znam šta je to bilo, ali bilo je, gde je sine, da ostaje naša 10.000. Više mislim da je majka ta daljina u stvari